Ovo je jedan od prvih časova stručnih predmeta prve generacije budućih veterinarskih tehničara koji se školuju u Pirotskoj mlekarskoj školi. Zadovoljna sam i srećna što sam upisala ovaj novi smer, jer zaista volim životinje i volim da im pomažem. Jedan čas ne pada teško zato što svi smo ovde zato što želimo, zato što nam prija da slušamo anatomiju, fiziologiju, da slušamo stočarstvo, da učimo o takvim stvarima. Tokom prve godine očekuju ih vežbe i blok nastava, do kraja školovanja i praksa na farmama, u veterinarskim klinikama i poljoprivrednim apotekama. Gledat ćemo da kroz časove blok nastave i profesionalne prakse učenici sva ta znanja steknu na zavidnom nivou, da budu spremni kako za dalje školovanje, tako i da se odmah upuste u rad nakon završetka srednje škole. Četvorogodišnje sticanje teorijskih i praktičnih znanja Lana i Anja nedavno su započele u ekonomskoj školi. One su među učenicima prvih generacija obrazovnih profila turistički i finansijsko-računovodstveni tehničar. Zvučalo mi je zanimljivo. Kako je sada, kada su počeli časovi? Za sada je sve super. Volila bih u banci da radim i računovodstvo. Od porodice i prijatelja čula sam da ekonomska škola od ove godine uvodi novi smer, turistički tehničar, i zvučalo mi je jako zanimljivo i zbog toga sam se opredelila za ovaj smer. Smer koji je, kao i prilikom otvaranja drugih novih obrazovnih profila, pokrenut uz praćenje potreba tržišta rada, privrede, ali i osluškivanja želja dece i roditelja, kaže direktor ekonomske škole. Inicijalan kapisle je bio razgovor sa predstavnicima lokalne samouprave na najvišem nivou. Znamo koji su potencijali Pirotske opštine za razvoj turizma, sami tim idu i potrebe za takvom radnom snagom, za takvim kadrom. Tako da kažem, to je bila inicijalna kapisla i ta ideja, neka ideja početna je bila da La Mirage stadion, ovaj hotel, pošto je on sad u opštinskom vlasništvu, da to polako zaživi i da eto, naša škola, nama to bude baza za obuku učenika. Praktična nastava realizovaće se i u saradnji sa turističkom organizacijom, agencijama i hotelima, dodaje Ćirić. Praksa neće biti strana i prvoj generaciji učenika novog smera u srednjoj stručnoj školi. Manikir Pedikir. Prvi utisci su super. Upisala sam ovaj smer zato što me to interesuje i zato što bi kasnije time da se bavim, da otvorim svoj salon. Za ove planove značiće i preduzetnička iskustva profesora, ali i praksa koju u prvom razredu imaju svakog utorka. U našem, da kažem, improvizovanom salonu, mi već duži niz godina imamo frizere, tako da je salon kompletno opremljen, liči na frizerski salon, u toku je opremanje, odnosno adaptacija istog tog prostora da bi se uspešno realizovala i praktična nastava za ovaj drugi smer. Njihovi profesori praktične nastave i kod frizere i kod pedikira, manikira su profesori koji već dugo godina imaju sopstvene salone, frizerske salone i salone za ulepšavanje, tako da oni iz prve ruke mogu čuti iskustva. U pirotskim srednjim školama ove godine upisano je 20 odeljenja, gimnazijskih i stručnih obrazovnih profila.